Pozdrav svima ljudi, ja sam Luka, ovo je... Uraš. I danas igramo Fortnite. Veliki pozdrav svima ljudi, moje ime Luksi, dobrodošli svi u moj novi video. U današnjem videu smo tu sa mojim mlađim bratom Urošem. Ćao. Šta ćemo danas da radimo? Danas igramo Fortnite. Igramo Fortnite i ukoliko Uroš bude uspio da vina sa mnom game, možda dobiješ da biraš među Battle Passa i skina. Šta bi želao najviše? Ajde. Battle Pass. Battle Pass, znači kao što vidite on je tu došao, donio je njegov PlayStation i tu se nalazi njegov nalog, kao što vidite on je default, nema ništa, tako da bi najviše želeo da dobiješ Battle Pass. Da. Tako da ćemo giftati Battle Pass svejedno i ukoliko ne budemo vinali, znači on će ovdje igrati na njegovom PlayStationu dok ću ja biti ovdje na svom kompjuteru, tako da ajde da mi invitaš u party, ok, znači idemo ovdje. Druga. Opa, gdje smo ovdje ušli, moramo ovdje. Idemo ovako tu, idemo ovako, idemo da invitemo mene u party. Ok, meni je ostalo ovdje na kompjuteru da uđem u party. Ok, idemo tu, Uroš, i joinamo se kod njega u party. Uglavnom, evo nas, tu smo sada zajedno, opa, šta je ovo? Ne znam, to smo. Znači, tu smo zajedno sad u party, izvoli joystick, sedi na svoje mesto. Ja ću preko odiću. Može, možeš i tu na kretu kako ti je lakše. Uglavnom, on je tamo, ja sam vamo. Ja sam već ušao. Ok, ti si ready, idem brzo sada ja odem na kompjuter i krećemo. O, si spreman bre, šta je ovo, pa tebe nema bre, si spreman? Da. A šta je ovo, što si stavio da igramo ovaj Snowdown Shuffle, aj stavi na duo da igramo. Da te pitam, ti koliko dugo igraš Fortnite, pitanje za tebe jedno. Pa igrao sam ga samo jedan put i više ga ne igram, pošto mi je dosadno, eto. Okej, a jel bi, znači šta hoćeš, kada vineš da uzmeš Battle Pass, jel da? Može. Okej, znači za Battle Pass ćemo da igramo, važi, a neće skin neki, ne? Pa može skin. Može skin, okej, ajde vidjet ćemo, ako budemo vinali... Pa ti ja kažem one, skači. Okej, ajde, čekaj da vidim gdje si. Meni se čitava game. Meni je ušlo, evo, ali jako mi je loša grafika trenutno. Čekaj. Ajde, ajde, sačekaj ću te da uđeš. Ajde, gdje ćemo da iskočimo? Ja bi iskreno iskočio u Craig i ti? Ja. Okej, sada ćemo da idemo tamo. Ja ću ti reći kada iskočiš. 3, 4, sad, brzo, iskoči. Iskočio sam. Sad me prati, znači moraš ovdje u Craig i da landaš. I pazi, ako vinamo i dobijaš Battle Pass. Čekaj me na to mjesto gdje si. Ovo gdje samo znači, jel vidiš ovaj marker veliki? Da. E, to svetlo, idi na to svetlo, važi. Ja krenuo sam. E, to je super. Ja ne znam da si ti ispred. Okej, ja sam tu ispred tebe. Vidim da si tu gore, da, eno, vidim te, okej. Samo moramo da landamo, zato što vidim da ide dosta još ljudi. Ajde, jel vidiš neku pušku, nešto? Ti si skroz gore tamo. Evo, ja sam sad stigo. Vidim tebe. Ajde, čekaj me tu. Ajde, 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 brzo, ja moram da nađem neku pušku da imamo, pa ne možemo bez puške da igramo ovaj game. Moramo da imamo neku pušku. Ja sam na... Čekaj tu, ja slećem na taj krov. Ajde, ajde, dođi. Inače, ljudi, on sad igra na kontroleru, pošto zaboravio miš i tastaturu, tako da će igrati lošije, pošto nikada tamo nije igrao. Evo imam pušku, gde si? Gde? Alo, gde si ti? Evo me, ja sam kod nekih... Evo ga, dođi dole, dođi dole. Pogle. Drži ovo, drži ovo. Evo ti puška jedna da možda spucaš. Pogled. Ok, uzmi pušku, uzmi ovi shield što je iza tebe, brzo. Shield iza tebe popi. Tako da eto, malo će slabije sad igrati zato što igra na kontroleru, inače najko da igra na miši i tastaturi. Ali nema veze, bitno je da igramo, da uzmemo win. Opa, mo što je pucaš bre? Otko znam. Nemoj! Ne pucam te ja. Čekaj me tu. Ajde, ajde, dođi, dođi. Evo ja imam neke pištolje. Uzmi pištolj, brzo. Koji pištolj imaš? Pa imam svakakve neke. Uzmi oba, ajde brzo vamo čujemo čest jedan, dođi. Opa, daj meni te bombe. Ajde, evo podelit ću ti bombu, daću ti manje malo, može? Hm. Okej, dođi dole. Dobro. Gore je čest. Ništa, prati me brzo, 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 moramo vamo da se šunjamo. Opa, neko puca. Ja bježim gore. Nemoj da bežiš. Evo, ubio sam ga, ubio sam ga. Puca još jedan, puca mi još jedan. Dođe mi pomogneš malo, ajde. Opa, ubio sam ih ja obojicu. Ma što si bacio bre bombe? Bacaš bombe, šta? Da. Okej, brzo, prati me vamo. Slučajno sam. Nema veze, ajde prati me samo. Mislim sam da je to puška. Nije puška. Evo ti ovdje imaš još jednu pušku, vidi. Ja sam ti uzao, šta? Beži tamo. E, pa koga šliš?
Ja sam morao da ti ukradem tu pušku, pa ti kako hoćeš. Gdje si? Evo, ja tebe vidim. Opa! Što pucaš, bre? Otku znam. Neko će doći da nas ubije, bre. Gdje si? Beži, brzo, dođi vamo, evo. To je omiljena moja puška. Hoćeš da ti dam? Da. Ajde, evo ti. Ali kako vam da izvadim drugu? A, uzmi, stisni, uzmi sad tu pušku i to je to, sad si zamenio. Sad prebaci na pištolj, uzmi pištolj, sad baci, baci, baci bombu tu. E daj, sad stisni slovo E, tačnije na džojstiku da uzmeš sad ovu pušku što je dole na podu. Ajde uzmi. Da bacim bombu. Može, baci bombu, ajde. Ajde, ti uzmi. Šta? Nećeš, moraš da uzmeš nešto u ruke, ne možeš sa pikeksom da uzmeš. E, sad, sad, brzo. Uzmi pušku. To je to, bravo, pratim. Evo tebi bombe. Daj, ajde, ja ću uzeti bombe, može i tako. Znaš šta trebamo? Trebamo da ja... U, evo ga, poklon smo dobili! Koja? Gle, dobili smo poklon. Stani tu pored mene, duđemo u poklon. Opa, gle pušku! Zlatna! Ne, mi, molim te shield! Ajde, uzmi shield, slobodno, ja ću uzeti ovu pušku. Zamenit ću ga za jedan pištolj. Ajde, popitaj odmah shield. Dobro. Čisto da imamo shield, ako nas neko bude napao... Pa gde da ga pijem? Šta? Gde da pijem shield? Isto gde pucaš, popiješ shield. Ja moram malo da lutam ovde. Ti se našil da je važi. Dobro. Evo uzit ću peseljku. Uuu, gle koju sam jaku pušku dobio. Uzmi peceljku, hoćemo da pecamo ribe. Ne možemo da pecamo, moramo brzo u zonu, pošto pogleda je skoro zona. Jako smo daleko od zone udaljeni. Kocka, di si? Evo me, ja sam ovde, sad ću doći kod tebe. Evo me, vidiš, pored tebe sam. Da. Ajde, pratim. A beži. Brzo, brzo, pratim, idemo do zone, znači, hoćemo možda neki auto da pronađemo ovde. Ajde. A video sam, imao, kad sam igrao onaj put kod Remija, bio je tu auto. Stvarno, veliki pozdrav za Remija sada što je u klipu, ali ovde auto ovaj je zatvoren, ne može da se vozi. Da, jeste. Mislim da može. Ne može. Ne može, ne može, ajmo vamo. Evo ga kamion, može kamion, može se vozi. Čekaj da izgradim. Ajde. Može kamion ovaj može se vozi uki. Samo sekunda. E, može, brzo, sedaj. Hajde, ulazi, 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 pa gde se puca, gde se puca. Brzo, brzo. Kako? Čekaj da vidim šta ti piše. Stisni. Kocku stisni, kocku. Bravo, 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 bravo. Vozi na. Brzo, mora da dam gas. Ja ću da roka me. Vidi ga. Ma koga bre rokaš to? Otko znam, ne možda nekog mogu da rokam. Dobro, nema nikog. Opa, oružje! Nema veze, idemo, moramo u zonu da stignemo. Ako ne stignemo u zonu, ubit će nas. Brzo, ovdje izađi. Idemo da farmamo materijale, da farmamo materijale. Brzo, brzo, dođi do mene. Evo ovdje farmamo mac. Na kocku izađeš. Evo ga. Stani, stani! Opa! Opa! Hoćeš, ne znam, čački. Idem da pecam ja ribe. Ti ćeš da pecaš ribe? Hoću. Ajde, dođi vamo, brzo. Eno tamo. Evo vamo. Ne, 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 evo vamo kod mene. Možeš i tu. Gle, okreni se, dođi kod mene. Evo me, brzo, brzo, moram u zonu, ajde. Nemoj ribe da pecaš, imamo dosta štildova. Možeš da se uđi u kamion. Ajde, brzo uđi da voziš. O, ja ga prezim. Vozi, vozi. O, pneu drva da se sudaraš, bre, Uroše. Stani tu, polako, polako, ne možemo da se vozimo kamionom po pesku, pa to nema nigde. Izađi na kocku. Aj, sad me prati, sad idemo da probamo da ubijemo nekoga, ubili smo samo dvoje ljudi. Trebali bi da uzemo malo više kilova. Ja ću da uzmem pištolj. Ajde, ti uzmi pištolj, ali nemoj da pucaš tako, tako, slušaj, ako tako pucaš, onda će ljudi da dođu da nas ubiju. Ajde, ako budemo vina, uzit ćemo ti... Uzit ćemo ti taman onda i prvi vin, ono. Ili drugi. Jesi vino nekada urošao u Fortniteu? Zamenit ću je za peceljku. Ma, ali me čuješ, bre, šta te pitam, jel si vino nekada u Fortniteu? Opa, zamenio sam za peceljku. Dođi, uzmiš peceljku ako nam zatreba ribe. Ma, čekaj, ajde. Nemam, nemam mesta za peceljku. Ajde, prati me, moram u zonu. Kad imaš...
Ajde, idemo vamo, skroz napred u zonu. Ajde, prati me. A čekaj, da ti pitam bre, pa ti mi ignoriš pitanje, jesi nekada uspio da uzmeš vinu u Fortnite? Ne. Nikada? Nije. Ovo će sada ti bude prvi vin. Ako ne budem uspio da uzmemo vin, opa, to ti pucaš. Da. Koliko, zašto pucaš bre? Ne znam, ne znam i ja. Eto, zato. Opa, evo ga jedan big shield, to ću popiti ja. Šta si vidio? Gde? Ne znam. Evo ih vamo, čujem pucanje, ajmo brzo. Joj, ako me roknu, ti si kriv. Nisam ja kriv, pa ti moraš da buildaš, moraš da se braniš. Eno ga. Eno, vidim ga. Promašio sam ga. Nokan. Nokao sam lika, pazi da ne dobiješ snajpa, ako te snajpaju. I onog drugog sam krekao. White je, nokovan. Imamo još dvojicu. Jel te puca? Niko. Pucaju te, zagradi se bre. Kako? Evo, zagradio sam te ja. Tamo onaj krekan, 33. Ne možeš da ga pucaš tom puškom. Morat uzmeš neku što gađa na daljinu. Mogu ovo. Dead, još jedan sam ubio, idemo još ovog da ubijemo. Ok, ubio sam još ljudi. Dobit ćeš snajper, pazi. Brzo, prati me. Moramo da napadnemo ovog ovde. Ok, ubio sam još jednog. Mislim da je to to. Moraš tom puškom što je jača, što možeš jače lika da pogodiš. E, sve da uzmem bandaže. Uzmi slobodno, treba će nam bandaže. I popi ovaj mini, popi ovaj mini što sam ti bacio. Ustani, zamenit ću ga. Za pušku jednu. Obavezno popi mini, važi. Dobro. Ali evo, još se vamo ljudi pucaju. Opa, evo mamo, čujem da se opasno ljudi pucaju. Da, jel me vidiš ti možda? Okej, ja sam full, jel me vidiš? Ja, uruše! Zona, brzo dođi kod mene, prema meni. Jel vidiš da pucam? Okreni se. Jel me vidiš? Vidim te, ti si dalje od mene. Evo, skačem. Dobro, vidim. Hajde, brzo, trči prema meni. Trčim, trčim. Idem u zonu. Fast, fast, fast. Vidi. Pa ti si brzko točak, ne mogu te stignem. Ajde, pa nema veze, tu smo blizu ulaska u zonu. Neko roka. To sam ja pukao. E, čuti. Inače, nadam se da se neće čuti puno kod njega na mikrofonu pucanje, zato što je jako slab mikrofon. Opa, evo glik. Ubio sam ga. Dobro. On će mene da puca. Brzo, uđi u zonu. Pa neću, moraš da me pratiš. Ajde, ja buildam gore. Gradim. Ja sam si spas. Ja, kako si pao? Brzo se popni gore. Penjam se. Ajde, brzo. Imamo još, koliko imamo još? 10 ljudi, 11 ljudi živo imamo. Stani, ajde gledaj. Popij ovo i ovo. Ali ne tu. Pa imam shield. Pa što nisi popio? A što ne kažeš? Brzo, evo je zona. Uvatit će te zona. Moraš što pre da uđemo unutra. Evo ga, puca čovjek. Jesi ušao u zonu? Ubio sam ga, to je. Gdje si ti? Ma vidim. Ma me vidiš? Jesi ušao u zonu? Jesam, ajde popi ovaj shield, ovaj ovde. Zamenit ću ga za... Čekaj, te zagradi. Moraš da gradiš malo, moraš da učiš malo kako se gradi. Ajde, uzmi nešto, brzo. Uzmi pušku pa popi pa ćeš opet uzeti pušku. Ajde, uzmi taj shield i popi. Tako i sad popi to. Bravo, tako je. Ili zona. Dobre. Okej, pratimo sad, idemo vamo. Moramo da idemo ovde gore na ovu planinu. Ako se popnemo na planinu, onda smo više od svih. I onda ne mogu da nas ubiju tako lako. Opa! Da, ja gradim, ali evo čujem vamo da se neko puca. Trebalo bi da idemo da se pucamo sa njima. Evo, ja ću da uzmem ovu pušku, što je bacio iz daljine. Okej, ajde, ja ću da gradim ovde na planinu. Okej, evo ga čovjek ispred tu. Ja ću, sam ja.
Ništa ga nisam pogodio. Aj, probaj da ga ubiješ. Gde je? E, pa ja sam ih već ubio. Ako ima neku dobru pušu... U, gle koliko puša kao da imaš. Slobodno uzmi šta god želiš. Joj, treba meni metkovi. Beži, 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 dođi do mene. U, oba je izašao. Gde si ti? Evo me iza, gle. Tirokaš? Da, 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 ajde dođi. Ajmo u ovi WC. Ne, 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 moramo vamo, zato što su tamo stigli oni loši roboti i onda će oni da nas pucaju. Evo ga čovjek ode. Je to ti pucaš? Da. Bravo, bravo, puci u njega. Pali aim assist, pali aim assist, bravo. Ali nisam ga ja roknuo, ti si. Nema veze, ali pali aim assist. I uzet ćemo ti prvi win, Uroše. Koji? Pa ti dobit ćeš prvi win. I onda ćeš da izabereš, hoćeš da ti giftamo nešto ili hoćeš battle pass. Vidjet ćemo. Ovo je snajper, zamenit ću ga za... Nije to snajper, to je charge shotgun. Dobro, a... Uzmi to, zameni za to, brzo. Za koje? Za to, samo stisni da uzmeš pušku i prati me. To je to, prati. Uzeo si mnogo bolju pušku. Uzeo si mnogo bolju pušku i ostali još tri ljudi. Moramo da ih ubijemo, moramo da vinamo. Eno ga jedan. Jako je daleko. Jako je daleko od nas. Hoću da ti dam moj snajper, ne ovaj drugi. Neću snajper, eno ga. Hitan 22. Gdje? Ostao mu je jedan health. Jedan health mu je ostao. Pazi, nemaj da te snajpuje. Chill, Luki, chill, chill. Ubijen. Luka, ja te pratim. Prati me, pratim, ajde. Jel me vidiš? Da. Prati me, idemo ovde i tu bi ovaj trebao da ima snajper i brzo popi... Znaš šta moraš da popiješ? Šta? Ovo ovde što sam ti bacio. Koje? Tu ribicu. On... Da za meni za pušku pa ću da uzmem. Može, popi ribicu brzo. Puška će ti pasti dole. A ribicu, ribicu, a možeš i to, kako hoćeš? Silt. Nije, ubandar. Medkit, medkit, ajde. A uzmi ribicu popi, lakše će ti biti. Čekajte za granje da te ne ubiju. To je to, i uzmi sad nazad pušku, idemo. Idemo da nađemo gde su ostali, ajde. Nije bre. Gledaj, vidiš gde sam? To je to, ostali smo na još dvojicu. Ako ih ubijamo, možeš da dobiješ nagradu, battle pass ili skin. Gde si? Opa, evo vidim da spucaju. Ja sam ovde, gledaj. Ubio sam i ostali smo naš jednog lika. Kao? Molim. Evo je, evo te. Stani, molim te me tu, čekaj. Ajde, dođi gore. Skoči. Ostali smo na još jednog lika, moramo da vinamo. Dođi da probaš da ga ubiješ. Prati me. Joj. Čekaj. Dođi da probaš da ga ubiješ, prati me. Gde si ti? Evo me, gde si ti? Evo. Dođi da probaš da ga ubiješ, za win. Jel ga vidiš? Gde si? Ja tebe pratim. Skoči tu, evo ga iza jelke, evo ga iza ove jelke. Probaj da ga ubiješ. Probaj da ga ubiješ. Jel... Sam mu skinuo health? Ne znam. Jedan health sam mu skinuo. Da ga ubijem ja? Ne. Evo ga ovde, pucate. Evo ga tu. Zona, zona! Ne, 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 ubi ga, ubi ga, ubi ga, Uroše! Ne mogu, zona! Bežim ja! Uzeli smo win! Naša pobjeda! Da, pobedali smo! Yes! Jej, nisi srećan, a? Okej, idemo da vidimo šta želiš. Evo ljudi, ja sam igrao na džojstiku, nisu me ni jednom ubili. Vinali smo game, to je jako dobro. I sada kupujemo Battle Pass i skin. Ok, kao što vidite, on je ovde uspio da vina. I sada, ok, samo slučajno sam ušao ovde u mapu, samo sekunda, kako se izlazi na krug, jel tako? Da, ok, evo ga na krug i sada idemo u lobby, znači mora se drži X kako bi se vratili. I sada, jel si spreman da dobiješ Battle Pass? Da. Jel si srećan za Battle Pass? Da. Ok. Znači, imaš foru da dobiješ... Hoću i skin jedan. I skin i Battle Pass. Izaberi, slušaj. Ako... Battle Pass. Ok, Battle Pass. Bolje je da igram, da mogu da dobijem ovo. Opa, vidiš što si uspio da osvojiš. Šta? Gledaj koji si kišobran dobio. Ajde, giftat ćemo ti sada Battle Pass.
Ajde, dobit ćeš i skin. Hoćeš, hoćeš tako možda? Evo, gle. Može Battle Pass i skin. Pogled, ovo je item shop. Sačekaj, sada ću ti pokazati item shop. Pogled šta ima sve u item shopu, vidiš? Da. A znaš što sam ja kupio? Stani, znači hoćeš na kraju da uzmemo Battle Pass, jel tako? Da. Ok, Battle Pass. Pridrži, snime sad ekran. Znači, ljudi, kod Lux je obavezno u item shopu, idemo samo da ti giftamo sada na brzinu. Uroš i ja smo sada igrali, ali ukoliko želite da igramo još, koliko je video lajkova da skupi? 10.000 i taj ćemo, Luka će da pokuša na kontroleru, ja na kompu. Ništa nije nešto tu skromno, ali on je igrao preko kompa na kontroleru. Ali sada bi igrao prvi put na PlayStationu. Da, on bi igrao prvi put, a on svaki dan igra na kompu. A ti bi igrao prvi put na kompjuteru? Ne, ja sam... ti si već igrao, ali dobro. Da. Ok. Sada idem na moj kompjuter i idem da ti giftam Battle Pass. Ovde biramo tvoje ime, znači Uroš, idemo continue. Sačekaj. Ok. Accept. Send. Šaljem ti Battle Pass. Dobro. Ok. Poslan ti je Battle Pass. Gift je stigao. Dobio si gift od Luxia. Stisni X. A, upalio se slučajno blic. Ne veze. I evo ga. Battle Pass unlocked. Čestitam ti. Gledaj koji si skin dobio. Ha? Ti se sviđa ovaj skin? Da. Ok. Idi na X. Dobio si die skin. X. I dobio si tu još neke stikere. Dobio si glider. Neki novi lepeći. Glider si uspio da dobiješ. Da. Tako da, eto. Ništa ljudi, mi smo bili Uroš i Luka. Uskoro će ići još jedan video, ja igram na kontroleru, on igra na tastaturi. Tako da, to je to, mi se vidimo i pozdrav. Kaži pozdrav. Pozdrav. Vidimo se u sljedećem klipu.